Nemoj tako da me gledaš. Sve sam pokušao i ne ide mi od ruke. Nisi pokušao, samo si pričao da ćeš da pokušaš. Neću ni da pokušavam, nemam talenta. I tačka. A čekaj, čekaj, a šta je sa onom pričom da je 10% talent, a 90% rad? Ništa. Ništa. Oh, hello, dragi drugarići. Dobro je da ste svi tu. Da pokušamo Osmana da ubedimo... Ne, nećemo mi Osmana da ubeđujemo ni u šta. Ne mogu i ne znam da nacrtam savršeno delo. I tu je kraj priče. Neću ni da pokušavam. Tačka. Kao što vidite, dragi drugarići, Osman ima problema sa samopouzdanjem. A to je sve zbog nečega što se zove perfekcionizam. Što znači ako nije savršeno, bolje da ga nema. Jel' tako, Osmane? Tako je. Aha. Čekaj malo, Osmane. Tebi nije uspela proba eksperimenta i zato si neraspoložen. Ne pokušavajte da me ubedite. Nisam ni za šta. A kamo li za eksperiment? Dragi drugarići, Osman je potpuno pošašaveo. Ja se nadam da Bokiju malo bolje ide sa samopouzdanjem. Idemo da vidimo gde je on. Ptice stoje na žici, a ne udari ih struja. O, Ivana! Izvini, od jutra sam nešto u naponu snage. Nešto svi me izbjegavaju. U muzeju imamo sprave koje možemo bezbedno da koristimo, ali u našim kućama struja je opasna i njime se ne smeš igrati. Ja sam jutro samo hteo da se isfeniram i onda sam sklopio fen i doteo sam brže da se isfeniram. I onda kad sam otvorio fenu, ali onda sam dao samo me... Čemu ovo služi? Ova velika kutija ispred tebe je zapravo daljinski upravljač. Tako su izgledali prvi daljinski upravljači napravljeni još krajem 19. veka. Tesla je jednim ovakvim daljinskim upravljačem upravljao takozvanim teledirigovanim brodićem. U pitanju je znači prva sprava koju je neko pokrenuo bežičnim putem. Danas je potpuno normalno da imamo daljinske upravljače u našim kućama, da ih koristimo za menjanje kanala na televizoru, čak imamo i igračke kojima upravljamo daljinskim upravljačem, ali pre više od 110 godina to je bilo potpuno neverovatno. Ovo je znači ogromni daljinski upravljač. Odavde upravljate strujom u celom gradu. Ne, nažalost nemam tu moć da upravljam strujom, ali imam mogućnost da upravljam brodićem koji se nalazi ovde u muzeju. Kako? Ako tramvaj ide na struju, kako onda putnike ne opeče struja? Kako? Aha! Znači, struja je postojala i pre Nikole Tesle. Struja jeste postojala i pre Nikole Tesle, a u prirodi postoje različiti oblici energije koje čovek iskoristio kako bi napravio struju. Tako recimo za proizvodnju struje koristimo energiju vetra ili vode u hidroelektranama, kao i različite druge vidove energije koje nam omogućavaju da struju proizvedemo u hidroelektranama, termoelektranama ili uz pomoć vetrenjača. Znači Tesla nije izmislio struju? Tesla je smislio struju koju danas koristimo, takozvanu naizmeničnu struju. Pre Tesle postojala je jednosmerna struja koja se nije mogla preneti na velike daljine. Dakle, morali bismo u svakom gradu da imamo po jednu hidroelektranu ili termoelektranu koja bi proizvodila struju samo za najbližu okolinu. Ali kao što znamo, danas imamo velike elektrane koje proizvode struju za celu našu zemlju. Znači, zahvaljujući Tesli. Ma, to je meni jasno, nego struja postoji u prirodi. A zašto bi
Mi ošte morali da je plaćamo. Ako ona ne izvolite, ošte gde je struju, ošte i nestanem. Mislim, kad nestete, ovde ta struja. Struja stiže do nas danas na isti način kao i u Teslino vreme. Ništa se nije promenilo. Sve njegove zamisli i danas rade na isti način kao i pre više od 100 godina. I ona sve ovo znači potrebno da bi ja u stvari ovde na kraju uključio fen. Tako je. Kako li se igra strujno kolo? Videli smo da se Boki uhvatio baš u ozbiljno istraživanje. Neće uspeti. To ćemo tek da vidimo, dragi Osmane. Hoćeš li bar da pročitaš pisma? Tebi to sigurno ide bolje od mene. Ali ja neću da čitam sama. Izvoli, čitaj. Let, let. Pa je nacrtala oblake. Ne, ovo je nacrtala. Aha, Filip Tomić za plavu pticu. Plava ptica, 6 godina, 1. razred, škola Miloš Crnjanski. Ima i crtež Borka i Osman. Sve to stiže iz Banja Luke. Hvala ti mnogo na ovom divnom pismu. Odlično si pročitao, Osmane. A dobili smo još jedno pismo od naše drugarice Neda Aristin Gonzales iz Niša. A tu je jedan divan crtež gde smo... Ja sa plavom kosom, ti, Osmane, šmuci i plava ptica. Hvala ti, Nedo, mnogo. Nedo ima 6 godina, tako da hvala na ovom divnom crtežu. Let, let za tebe. Nego, Osmane, da li si ti proveravao? Da li su nam stigli neki plavo ptičasti brkovi za naš konkurs? Koliko hoćeš. Koliko hoćeš? A čega je najviše bilo? Nekih vajarskih dela, fotografija, crteža, pesama, priča? Od svega pomalo, ali čini mi se da za sada crteži vode. Da. A znaš čega sam se ja sad setila? Čega? Setila sam se jedne osobe koja je sušta suprotnost tebi. Ko je to? To je Jovana Jocić. Jovane Jocić? Pa ona je bila pobednica našeg prvog konkursa za kratku priču. Da, upravo ona. Ja se sećam kada je ona, kada je pobedila, onda je tad u to vreme baš pisala svoj roman. Pričala mi o tome. Baš me zanima sad šta radi, kako je. Ajde da vidimo i da se podsjetimo razgovora sa njom. Ajde. Jovana, jel ti najviše voliš da čitaš knjige? Da. I reci mi, koliko si knjiga do sad pročitala? Pa jedno 230-240. I koja ti je omiljena knjiga od tih, recimo, koje si nabrojala? Koja bi preporučila našim drugarima? Pa kupila sam, na primjer, od omiljenih. Ovde sam kupila Gospodine Krezu i... Vi ste zli Gospodine Krezo, Gospodin Krezi i Keskis milijarder i Gospodin Krezi i goblini. Cijela edicija. Onda sam ovde kupila Kako da istreniraš svoje roditelje. Kupila sam Kako da preživiš ako si devojčica i knjigu za svaku devojčicu. Da li te pročitane knjige inspirišu da ti pišeš, u stvari? Čuo sam za neki roman Preko plave ptice, nešto mi je šapnula. Da. Pa neke knjige da, neke ne. Neke jednostavno kupim zato što su mi interesante i njih nešto mogu da naučim. Ali knjige kao što su neki nestanili kao i taj Gospodin Kreza, E, one me inspirišu da pišem. I ti pišeš roman? Da. Aha, ekskluzivna informacija. O čemu je reč u tvom romanu i ako možeš da nam otkriješ kako se zove tvoj roman? Zove se priča o zagađenju i spasu planete. To je oblik dnevnika i dnevnik vodi Ceta. Dobro. Tako se zove, ima 10 godina devojčica. I ona želi da spase planetu od zagađenja. Zato ima raznih akcija, na primjer. I ona ima jednog glavnog protivnika koji se zove Magdalena. Ona je onako zla i želi da zagadi planetu. Ima svoj klub mržnje protiv Cete. Borka! Borčice! Stigla nam je Jovana! Ne mogu sam! Jo, pa dobro, možda me ostavila da nešto konačno sam uradim. Borčice! Nema, morat ću sam. Stahni. Tako je. Sa nama u studiju je danas Jovana Jocić. Dobar dan i dobro nam došla. Hvala. Kako mi se čini, ti si sa nama prvi put ovde. Da. Šta se to promenilo u tvom životu od kad si postala naša pobednica? Pišeš i dalje? Pišem i dalje.
Promenilo se dosta toga. Pre svega, promenio se moj pogled na svet. Promenila su se i većina moja interesovanja. I promenila se moja frizura. U, bravo, vidim, odlična je. Nego, čuo sam da si završila roman, pošto si ga pisala, i da je pravi hit kod tebe u školi. Jeste. Ono što se kaže, ide i kruži iz ruke u ruku. Kaži nam nešto o tom romanu, o čemu se radi. Je li imaš neke ilustracije unutra? Imam. Pa pokaži nam, ajde. Evo, ovo je moj roman. Zove se Priča o zagađenju i spasu planete. Pisan je u obliku dnevnika. Malo je raskupusan, ali nema veze. Ovo su neke ilustracije. Odlično. Ovo je, na primjer, mapa. Onda... Ko crta ilustracije? Ja. Ovo smo, moja drugarica Nađa i ja, mi smo pozitivni likovi, bežimo od negativaca. Jel pišeš pesme? Pišem pesme. Pa to je odlično. Da čujemo jednu pesmu, može? Može. Da ustanem da... Ustani. Da bude baš pravo izvođenje. Ajde, izvoli. Pesma se zove Hej, brate. Hej, brate moj, ovih dana više nisi svoj. Pitam samo zašto menjaš kroj, kad najbolje ti stoji baš taj broj. Hej, brate, ti nećeš tako živeti, jer vek će da ti proleti, a u tebi želja ne planti. Samo budi jak, proći će i taj mrak. Znam da život nije lak, ali ona dobro čeka zrak. Samo budi drag i ostavit ćeš velik trag. Jeste takve voli krah, ali čeka svaki prag. Pa savršeno. Šta drugo da kažem? Nego... Sad nešto razmišljam. Saznao sam da si član grupe Buk, jel se tako zove? To je mreža Buk. Mreža Buk, tako je. Mreža Buk. To je jedna inicijativa koja... Mi se trudimo da promovišemo čitanje među mladima, tako da se na neki način bavimo aktivizmom. Dobro. To jest, mi čitamo knjige, obrađujemo ih, prezentujemo ih svojim drugarima i tako se trudimo da motivišemo mlade da čitaju. Bila si u Americi prošle godine. Jesam. Daj nešto nam ispričaj o tome. Pa, bila sam na jednom letnjem kampu na Univerzitetu Illinois i tamo sam svirala bas gitaru i pevala sam sa bendom. Pevali smo 3 pesme, nastupali smo, imali smo na kraju završen nastup. I meni se to jako dopalo zbog toga što je to bilo jedno novo i bogato iskustvo. I nadam se da ću otići tamo ponovo. Ja ne znam, čekaj da te ja pitam, odakle tebi toliko samopouzdanje? Gde pronalaziš vreme uopšte za sve te aktivnosti koje imaš? Pa samopouzdanje crpim iz porodice, oni mi duvaju vetar u krila, a vremena uvijek imamo za sve, samo se treba dobro organizovati. Nemam šta da kažem, u stvari imam šta da kažem. Sa tomu bih mogao da razgovaram zauvek. Ozbiljno ti kažem. Dragi drugarići, danas i sutra Vitez Fest na Kalemegdanu. Idite, dobro ćete se provesti, a mi za to vreme idemo da vidimo šta radi naš Bojan i šta je to novo saznao o struji. Gde se struja sakrije na ovako malo mesta? Evo, osetio sam, evo. Tačno me pecnulo, struja. Ne, Boki, to nije struja, to je elektricitet. Tesla je zapazio elektricitet... Još kao sasvim mali, kada je milovao svoga mačka i primetio neke varnice iznad tela mačka. Čitavog života je pokušavao da odgonetne koja je to pojava koja stvara ove varnice i zahvaljujući tome imao inspiraciju da čitavog života istražuje elektricitet i struju. A šta je ovo? Ovo je Teslin visokonaponski i visokofrekventni transformator. Ovakvim mašinama je Tesla već krajem 19. veka uspevao da upali sijalice koje nisu nikakvim žicama povezane sa transformatorom. Da li svako strujanje ima veze sa strujom? Trofazni asinhroni motor u preseku. Čudo jedno. Ovo? Model indukcionog motora sa kratkospojnim rotorom. Šta je ovo? Zvuči kao mašina za veš. I to pokvarena. Indukcioni motor sa rotorom u obliku jajeta. Kolumbovo jaje. Wow! Wow! Meni ovo deluje kao neka magija.
Čemu služi jaje? Za razliku od motora koje koristimo u našim domaćinstvima i u fabrikama, model Kolumbovog jajeta jeste motor, ali nije imao nikakvu praktičnu primjenu, već je napravljen kao interesantan izložbeni model kako bi Tesla ljudima koji su bili njegovi savremenici približio kako rade njegovi motori i kako se koristi struja. Dakle, Tesla se igrao strujom. Da se ni igrao, ne bismo ni mi danas imali struju. Videli smo da se naš Boki malo poigrao strujom, da svet bez igre Nikole Tesle ne bi bio isti, ali pošto je ta igra izuzetno opasna po život... Vi je nemojte raditi, da, i postoji toliko drugih stvari kojima se možete igrati. Nego pustite mašti na volju i otplovite u neku novu zemlju. Tako je, vi ćete maštom, a mi ćemo uz pomoć globusa. Da zavrtim. Plava ptica... Leti, leti, da vidimo gde će da sleti. Portugalija. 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 Bom dia. Kasniš, Borka. Dragi moji osmene, danas govorimo o Portugaliji. To je zemlja u kojoj kašnjenje je potpuno normalna pojava. Naprimjer, u restorane je potpuno normalno zakasniti 15 minuta ili čak na poslovni sastanak. Dobro, Borka, šta ti je to na glavi za ime sveta? Ovo je plato sa cvećem, dragi moji osmene, zato što u Portugaliji postoji jedinstven festival, Festa dos Tabuleiros, na kome devojke nose platoje sa cvećem koji mogu biti visoki čak i do metar. Lepa luka. Ne znam kakva luka, mislim, moj festival se ne odvija u Luci. Ne, to je prevod reči Portugalija. Portugalija jednako lepa luka. Između ostalog, jedan veliki i poznati pesnik, Byron, pisao je o jednom delu Portugalije. Čak je rekao, ovo mesto je fantastično lepo. Da, da. Vidim vrh rta... Cabo de Roco, ne zvao se ja Kolumbo. Vidim dragu moju borčicu koja maše čaršavom, što bi u Portugaliji značilo da ljudi dočekuju ili očekuju moreplovce. E, osman, ako si stigao dotle, to znači da si došao do najzapadnijeg dela Evrope i da bi dobio sertifikat za to čak. U blizini ovog grta, dragi moji osmane, nalazi se banja u kojoj su se upoznali Duško Popov i Jan Fleming. Zovem se Popov. Duško Popov. Upravo je, dragi osmane, Jan Fleming, tvorac romana o agentu Jamesu Bondu 007. Misli se baš po obaveštajcu Dušku Popovu. Da, sigurno su nešto pili. Recimo da su pili vino. Pretpostavit ćemo i da je to bio Porto. Inače, Porto je čuveno portugalsko vino. Izvolim. O, hvala ti, dragi osmane. Koje se pravi od čak 80 različitih vrsta grožđa. Polako, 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 Borka, nemoj toliko da piješ, pa bit ćeš pijena kao čep. Polako. Pa, osmane, ne znam da li si znao da kad si pomenuo čep, Portugalija proizvede 70% svetske plute. Ako ne daš Porto, onda ćemo piti čaj. Dobro, ako ćemo da popijemo čaj, mogu da ti kažem, čekaj da popijem vince. Ako ćemo već da pijemo čaj, hvala, mogu da ti kažem da je najstarija fabrika čaja upravo nastala u Portugaliji te davne 1883. godine. Goreana ti. A, ja sam mislila da je čaj engleska stvar. Da, da, a naviku ispijenja čaja u Engleskoj je upravo doneo kralj Charles II. A preko portugalske princeze Katarine. Oni su uživali u toj noći, romantičnoj noći, sedeći i gledajući u reku Tejo u Lisabonu. Odlazim daleko. Ali se gradit će most. Kakav? Biće to najduži most u Evropi i imaće 17,2 km i zvaće se Vasco da Gama. Kapetane da Gama, obišli smo prvi Afriku. Ali to je Indija. Uspeli smo, osmane. Donećemo brojne začine. Gladan sam. Ne znam da li si znao, dragi osmane, da Portugalci nikad ne počinju ručak bez supe. Najpoznatije je caldo verde koje se pravi od krompira i kobasice i jako je gusta.
Što nisam znao, vrlo zanimljivo. Izvoli, dragi Osmane. Meni, dakle, kamen u vodi. A ne, to je sopa de pedra. To je supa od kamena, čuveni portugalski specijalitet. Kako god, ja znam samo da Portugalci spremaju ribu bakalar na 1001 način. I imaju čuvenu tortu od 50 žumanaca. Pa gde su im belanca? U ranim vremenima u manastirima su se koristile belanca da se štirka veš, tako da su svi recepti nastajali od žumanaca. To su imali. Šta kažeš, muci? Perfito! A zašto šmuci govori na portugalskom? Ha, zato što portugalski govori čak 300 miliona ljudi na zemaljskoj kugli, iako Portugalaca ima samo 11 miliona. To samo govori kolika je sila bila Portugalija. Nemoj da padaš u saudade, Osmane. Molim. To je nešto kao naš sevdah. To je spoj ljubavi, čežnje i tuge, a izaziva ga muzika koja se zove fado. Čuješ li? Pa zašto plačeš? Od sreće, Pork. Zašto ste? Što smo upoznali tako jednu veliku zemlju, Portugaliju, koja je imala prvu prodavnicu knjiga. I Lisabon, druga po nastanku prestolica u svetu. Prva put. Prva posle Atine, druga. Pre Rima i Javu. Osmane. Nemoj da si tužan. Nemoj da plačeš, Osmane. Osmane. Šta? Ja sam potpuno zaboravila. Pa Jovana i svira. Kada svo si vreme protracila, bravo, Jovana, ja sam oduševljen. Evo, odmah čestitke. Nego moram da ti kažem, mene moja draga Borka već evo tradicionalno ostavlja da stičem samopouzdanje iz razgovora sa tobom. Nego ja sad ne znam da li dobijam to samopouzdanje ili si me bacila u nevericu. Nego, dobro, s čime se ti sve baviš? Pa sviram violončelo, sviram klavir i bas gitaru, pišem. Čekaj, a pesma? Ko je autor ove pesme? Ja. Ti si autor ove pesme? Pa fenomenalno. Hvala. Da li to onda znači da celoga života planiraš da se baviš muzikom? Možda. Trenutno ne planiram ništa, ali verovatno. Hvala što si ulepšala današnji let. Hvala vam. I moram da ti kažem, ukoliko ti ona ideja o rock bandu propadne, Borčica i ja smo tu. Spremni. Hvala. Nego,
da se teleportujemo u laboratoriju. Hoćeš da mi pomogneš? Hoću. Hajde, da zajednički nešto odsviramo. Hajde. Hoćemo da sednemo ili ne moramo? Može. Na moj znak. 3, 4, sad. Borka, vratila si se! Da, dragi Osmane, zajedno sa tvojim samopouzdanjem. Oh, zato ću sada da pokušam nešto što nikad nisam pokušao da uradim. E, takvog te volim. Oh, jedan specijalan eksperiment za tebe i za vas, dragi moji drugarići. Crtaću ili slikaću lepkom. Jesi siguran? Apsolutno. Što da ne? Što da ne prom? Šta me košta? Šta te košta? Ajde, šta nam je potrebno? Za ovaj specijalan eksperiment pripremite tanjer ili neki stari plastični poklopac ili koji vam ne treba ni tako nešto slično. Mi smo evo uzeli ove rođendanske. Može neki lepši. Ražnjići, štapići. Štapići za ražnjiće. Ili čačkalica. Dobro. Zatim neki tečni, beli lepak, školski isto. Ovde su neke prehrambene boje. Evo uzeli smo zelenu i žutu, na primer. Možete koliko god hoćete. I to je to. Dobra volja. I možemo da krenemo. Su nam potrebni roditelji? Samo ako hoće da gledaju, a i ne moraju. Kako god. Dobro. Da krenemo. Lepak. U tanjir ili u plastični poklopac ili na tako nešto slično. Dobro. Mislim da je to dovoljno. Možemo i malo kašikom ovako po dnu. Aha. Tako. I sada, da imaš još neku boju možda? E, imam još plavu. Plava, odlično. Sada nakapam ove prehrambene boje. Dodao sam žutu boju. Aha, 2-3 kapi. Jeste. Sada ću da dodam zelenu boju. Imam, ako želiš, i malo plave da ti dam. Može. Tako, 1-2 kapice. Dosta. Tako. Štapići za ražnjiće su spremni. Izvoli. Farbaj. Slikaj. Vidiš? Šta kažeš? Wow! Čekaj da se malo umešam na tvoju stranu. Ajde, sad ćemo da podijelimo sa ti malo moju. Ajde. A ja ću tvoju. Viš, pravimo sunce. Da, šareno sunce. Tako je. Igrajte se koliko god hoćete, naravno. Igrajte se, naravno, koliko god hoćete. Ili želite, upotrebite maštu. Ovo, kad nacrtate, oslikate vaš taj poklopac za bacanje, jel da, sa lepkom, prehrambenim bojama, ostavite da se dobro osuši. Kad se dobro osuši, šta ćemo da uradimo, Borka? Ne znam, dragi Osmane. Da ukrasimo zid naše sobe, recimo, iznad radnog stola. Pogledajte. Razumeš? Znači da će biti slika. Slika, evo ga. Hop. Wow. Osmane, ovo je plava ptičasto, odlično. Jedva čekam da tvoj rad stavim negde. A mi dođesmo do kraja jednog leta. Tako, ja ću da vam kažem da nam pišete na naše adrese, šaljite nam vaše ideje, adrese znate. Takoska 10, 11.000 Beograd za emisiju Plava ptica. I naravno, šaljite nam vaše ideje za plavoptičaste brkove. Konkurs, sećate se. I ne zaboravite, dragi drugarići, ako probate da ostvarite svoj san, možda uspete, a možda i ne. Ako ne probate, sigurno nećete uspeti. Tako je. Borka, šta se kaže na kraju? Kaže se samo let do sledeće subote u 12.